I Destiny Gears is Game Go Day. Kao što možete vidjeti, danas ćemo da igramo jednu veoma zanimljivu igricu. Inače, pre par dana sam stavio post na Facebooku da li biste želili da snimim ovo. Dosta ljudi to zatražilo, tako da ćemo sada da malo snimamo to. Ako se dobro pokaže, to jest ako budete i dalje zainteresovani, možemo nastaviti da snimamo ovu igricu. U pitanju je Stranded Deep, verovatno već svi znate o čemu se radi, tako da ne duži mnogo, hajde da krenemo. Znači, radi se o tome da se vi nađete na jednom pustom ostrvu, ali pre toga se vi nalazite u ovom avionu koji leti u materinu negde. Find the serving trolley and make... ok, znači treba da napravimo, sad nisam stigao da pročitam, ali već znam šta treba, treba da napravimo sebi jedno pićence. Hold on to craft a cocktail. I idemo napravimo jedan koktel. Tab uzemo, zapalimo, uzemo E i i to popijemo. Sad smo to popili i sad idemo nazad na naše sedište. I tu bi trebalo, čini mi se, sada da se desi da se mi slupamo šta već. Ako se dobro sećam, kada sam ulazio prvi put u ovo što je bilo pre par dana, jeste, pukao je avion, rupa se pojavila, svi ispadaju, ja nisam vezan, nekim slučajem nisam ispao. Ili možda i jesam vezan, ne mogu sada da spustim glavu dole da vidim. Okrećemo se. Ok, sada sam definitivno ispao. Gde mi je telefon? Trebao sam ok, moramo da izađemo iz aviona, samo da vidimo kuda možemo da izađemo. Ok, voda se puni, idemo. Idemo brzo, ovaj čamac za spasavanje. I sada bi trebalo da se desi eksplozija. Jeste, bio sam u pravu. Samo moment da ja uzem moj... moj telefončić. Ja se izvinjavam. Da uključim štopericu, pošto sada snimam se jednim drugim programom, ona i uopšte neće da se snima. Ok, štoperica je uključena. Ok, kao što možete vidjeti, oko mene pustara tamo, a i kule od neke girice, to ćemo kasnije malo loviti. Dobili smo čamac jedan i jedno malo ostrvo na koje sada treba da odemo, tako da da ne duži mnogo, idemo odmah tamo. Činilo bi se da sam video nešto ispod. Inače, jako lep prizor ovde. Ovi koralni grebeni, šta su već, nemam pojma. Ok, stigli smo do ostrava. Ovo, kako se beše, Q, jeste. Malo sam zaboravio, ali nema veze. Znači, u čemu se radi? Radi se o tome da smo mi sada nasukani na ovo ostrvo, imamo ovaj čamac, kao što možete vidjeti tamo, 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 verovatno ima još neko ostrvo. Znači, sa tim čamacem možemo da idemo do tih ostalih ostrva, ali, znači, mi smo trenutno sada na ovom, tako da ćemo sada da istražimo šta sve tu imamo. Pa ćemo kasnije, ukoliko budemo snimali još, pošto ovo može stvarno puno da potraje, da odemo i do drugih ostrava, da idemo u lov, ne znam, nija džabu džabu. Ovdje imamo jedan hard case u kome, koliko vidim, o, ima. Ima, no, čekaj, ovo smo imali, nož i vodu smo imali, dobili smo baterijsku lampu.
koji aktivi... O, vidi ovo. Kako se presijava dugice. Ok. To imamo tu, da li... Čekaj. Ćemo da vidimo nož da zakoljemo nekoga. Imate ove stikove. Drvene, to možete da kupite. Mislim, imate da poklopite, a i kada uništite drvo, onda možete isto da dobijete to. Također, imate ove male račiće koje morate da ubijete. Možete da ih ispečete, kasnije pojedete. Zatim imate kamenje, znači sve to ćemo mi skupljati kako bi to kasnije kraftovali, kako bi napravili nešto, tako da ćemo sada malo da se naskupljamo ovoga što imamo, tako da kažemo, već gotovo, pošto ja trenutno nemam nikakav alat, mislim, ni sekiru, ni čekić, ni ništa, osim ovog noža koji može da mi posluži za nešto i upaljača, međutim s upaljačem ne možemo trenutno ništa da uradimo. Ovdje imamo još jedan rok, pun samo, ne, sorry, čekaj, da ubijemo ovu krabicu. Mi ćemo sada ovdje ovako da pobacamo ove stvari što smo pokupili, da nam ne uzuzimaju mesta, sve tako tu na jednu gomilu. E da, ova juka, nju kada ovako malo isečete, samo moment, dobijete ovako kanape. Dva kanapčića, to ovako stavimo ovdje, trebaju mi oni male, ovo su sve krabice, da li ima, nema, ali možemo da uzmemo ovako, vidite, uzmete kamen, uzmete nož, moram čučnuti, nije valjda da ne mogu, mogu ipak mogu, dobijete ovako kao zašiljeni kamenčić, to ovako bacimo, imamo kanap, imamo to i vidite, mogu da kraftujem, da napravim sekiru, nož, čekić, spear, to je valjda koplje, ako se ne varam, i možemo da napravimo logorsku vatru, ali pre svega ću ja napraviti meni jednu sekiru koja će nam trebati za ovaj... da sečemo drva i to, i napravit ćemo jedan čekić. S njime možemo također da kao kraftujemo i džabu, sve će to biti objašnjeno. Šta sad ja nosim? Ja nosim sada sekiru. Ok, da vidim da li mogu još tu nešto da izbacim, šta nam ne treba. Imamo ove neke krabice, pa idemo sada da skupimo potato plant, samo da vidimo kako se to beše, da li mogu sa nožem, jeste, da nam je potato, smo pokupili, jesmo, evo vidite, pokupili smo malo, vidi ovaj je neki mesnati, dođi vamo, ovaj, imate taj krompir kog možete također da ja sam pun. Inače, ova igrica je trenutno, čini mi se, u alfa fazi. Tako da, ako mene pitate, mogli bi da dodaju malo veći invertori. Čekaj, ovo nam ne treba sad, izbacit ću mi sve ono što mi ne treba. Ovo ćemo ostaviti. Ok, ubacio bi malo veći invertori. I šta bi još uradio? Uradio bi da imate kao onu knjigu recepata, ili kako već da kažem, pošto ovako bukvalno ne znate šta sve možete da napravite, ali to u neku stranu jeste čar ove igrice, da vi tako skupljate, ali bolje bi možda bilo kada bi ste imali onako knjigu, da kažemo, neku knjigicu, kao što je to u The Forestu, čini mi se. Znači imate onu knjigicu gdje vam piše koje sve otprilike iteme možete da napravite, šta vam je potrebno za to i slično. Tako da to bi bilo možda, to možda ne bi bilo loše da se napravi.
I ovdje ja sam sada, čini mi se, sakupio sve što sam mogao sakupiti što se tiče ovih. E, vidiš, nisam. Evo ga ovdje jedan stikić u ovom žbunju. Ima li tu još nešto? Ne, izgleda da nema. Izgleda da nema više ništa. Koliko ja to snimam? Oko 10 minuta. Ajde, još malo ćemo. Znači, imamo još ovog kamenčića, imamo još drva, imamo još kanapa, uzet ćemo sad malo još ovih. Da, vidite, kada uzmete sekiru, znači možete da odsečete ovo drvo, u pitanju je palma, od nje također dobijete i ove kokose, koje možete da i popijete i pojedete. Znači, kada probušite rupicu, onda popijete taj njen sok, kako li se to već zove. A kada ste popili, onda kasnije možete da uzmete, mislim, sa sekirom, da polomite i da pojedete kokos. Također, ono što nisam pokazao je, kada stisnete na dugme F, možete da vidite koliko ima sati, koja je temperatura napolju, koliko ste dana preživjeli, naravno sat, i ukoliko stisnete levi klik, možete da vidite da li ste gladni, vamo tamo, razumeš šta hoću da ti kažem, bre. Okej, uzet ćemo sada ovo i sada ćemo još da ovo drvo malo iseckamo kako bismo dobili još ovih stikova. Također, kada odsečete ovaj deo gdje imate ove listove, njih također možete da pokupite, vidjet ćete to sada. Vidite koliko sam ovdje dobio, čini mi se 4 stika od jednog debla. Pogotovo ako je veće deblo, onda dobijete još, ako je veće stablo, onda dobijete više debala, ako se tako kaže. I onda, ono, to je dobro. Vidi šta ja imam tu, puno stvari, bre. Imamo ako to, imamo još baš puno sad stvari, imamo. Sada ćemo da vidimo šta sve možemo da napravimo mi ovdje. Foundation. Evo vidite, mogu da napravim kao... da vidimo da ćemo da napravimo. To će nam biti kao osnova za našu kućicu. Evo, može prilike ovdje ovako. Evo vidite. Sada imamo tu osnovu i sada nam treba tu naravno da stavimo ovako... trebaju nam samo malo stikovi, koliko ih imam, 3, nisu valjda sve potrošio, sunce ti, ništa, moramo još ovih, još jednu palmicu, tamo ćemo tu imati još 4 i treba će nam jedna za krov i napravimo jednu logursku vatricu i tu ćemo završiti današnju epizodicu. Evo još kokosa. Sada ćemo još drveta da pokupimo, tu ćemo valjda dobiti još 4, ako se ne varam, ovaj, još 4 stika, da. Ovdje treba stiskati kao sivanje, bilo, da, bilo bi fora da, kada, aha, može, ipak može, ne moram. Mogu samo da držim, ne znam zašto sam mislio da moram da stiskam. Stiskamo neku konjenu mjesto samo da sam držao, ali nema veze. Sada znam. Okej, imamo tu ovih još listova. Oni će nam također trebati, vidjet ćete malo kasnije za šta. I ovdje samo da vidimo kako se sada to radi. Uzemo ovako čekić. Support, evo vidite. I sada uzmete... Čekaj. Uzmete ovako. Ojde! Šta se dešava? Da, kada uzmete ovo... Ojde bre, support! Ne, moram da uzmem čekić. Ok, support. Evo ga. Drugi. Support treći i još jedan support. Aha, moram blizu,
mora deblo da mi bude blizu ove naše, to jest ovi stikovi da mi budu blizu. Što sam ja to bacio sekiru, beži bre. To treba nam sad ovih malo listova. Sada ćemo da vidimo support, ne. Kako se, aha. Support, inače pada mrak, mogli bismo, ne hammer, nego ovako, sekirče. Šta, fali mi još, oj bog te. A ja neću završiti ovu, ni ovu vatricu, ni ovu kolibicu danas kog ja vidim. Šajem se. Ajmo. Ja opet stiskam, ali ne veze. Ajmo kokosa. Mogli bismo pojesti... Ne. Koji kokos? Još jednu krabicu imamo. Ta mrtva jest. Gdje nam se kirče? Da, vidite. Sekirče nam se troši kako ga koristimo, što je i logično. Tako da poslije izvjesnog vremena možemo, to jest moramo da napravimo novu ako želimo da imamo. Ajmo. Stikovi. Sada ćemo napraviti campfire. E, okej. Nju ćemo staviti da je stavimo. Može ovako ovdje negdje. Uzemo. Ne! Što sam ga bacio? Evo vidite, zapalili smo vatricu. A ovdje treba da napravimo... Vidim. Šta ja radim? Ćemo da napravimo... krov, ali... Ću da napravim krov, ali izgleda mi fali još drva. Ovdje imamo listove, dobro, to ćemo uzeti kasnije. Ja mogli bismo ovo, vidite koliko je ovo veliko. Ovdje možemo da dobijemo dosta tih manjih. Devala, sada ćete da vidite, vidite koliko je ovo ogromno. Ovo da pokupimo. Ove krabice na sve strane. Okej. I sada ću 1, 2, 3. Znači to nam je koliko, ljudi moji? 16. Ne. 12. Od svakog dobijemo po 4. To je 12 stikova. Pada mrak uskoro. Tako da moramo... Ovdje sada na brzinu da sredimo ovaj krov. Čekaj, sada ćemo da vidimo da li ćemo. Support roof. Evo, tamo mogu da vidim. Znači 4 palme i 4 stika. A za zid nam treba 4 stika i 2. Ovo ćemo da napravimo. Ovo nek ostane tu. Imamo vatricu. Da vidimo da li smo gladni. Jesmo. E, tamo sada ćemo da vam pokažem kako se ovaj kokos sprema. Šajem se. Evo vidite kada, sad ne znam da li vidite. Čekaj ovako ovdje. Sada je brown, sada smo ga kao ljuštili. Sada možete da ga uzmete i da ga ovako popijete. U stvari ne možemo još, moramo da napravimo rupicu. E, sada bi trebalo. Ne. Ok, drinkable. Ok, guc. Sada smo popili i sada ćemo da ga uzmemo i još da ga... E, vidite, sad dobijete ovako dva parčeta i to možete da jedete taj... samo da vidimo kako se beše jede. Ok, jedan. Hodi, jedi! Drugi i sada bismo trebali, da malo se vidi, popravilo se za jednu, dve crtice, ne sjećam se koliko je bilo.
Tako da, ljudi moji, pao je mrak, vidite kako je lijepa mjesečina, mjesečina, joj joj. Sada se pretvaramo ono kao Goku, onog majmuna, u 12 sati. Šalim se malo. Znači, to bi bilo to što se tiče ove prve epizodice, tako da, ukoliko biste volili da vidite još, evo vidite kako se ono kreće, pomera se mjesec, brzo ide. Brzo ide mjesec, znači napravili smo ovu kao mali zaklon, vatrica, tu imamo još dosta itema, tako da ukoliko biste voljeli da vidite još epizoda ove igre, znači igra je ono zanimljivo, možete svašta da radite, znači napišite nam to u komentarima, također ukoliko vam se svidjelo ovaj klip, ostavite neki like, slobodno napišite šta biste voljeli, ako biste voljeli da nastavimo da snimamo ovu igricu, šta biste volili da vidimo, da vidite u sljedećim epizodama, šta da pravimo, gdje da idemo, šta da istražujemo vamo tamo, ako imate neki predlog, ako nemate, naćemo nešto zanimljivo i ne zaboravite naravno da se subscribe na Zizo Gaming kanal. Mi se vidimo u sljedećem klipu, a ja odo da preživljavam na ostrovu i da se malo ugrem ovdje pored vatrice, a do tada pozdrav!